kad nešto vodiš, ne možeš da se umoriš. Na selu da se radi bez umora ne može. Eto, ja sam navikao to, pa da mi ne smeta zbog toga. Imate puno posla? Pa, Boga ima, na selu ima posla. Hvala Bogu, ja imam dosta porodice, pa imam i zamene. Tako da se menjamo. I koliko je vas članova u kući? Pa nas ima oko 10 članova, trenutno. Hvala Bogu, imam dve unučadi i treće na putu. Srećno. Imam jednog najmlađeg sina prvi raz, tako da imam svija generacija. I svi rade, svi su uključeni u ovo što vi radite. Pa vidi kako, na selo nije moguće da se funkcioniše ako cijela porodica nije u toku. Tako da mi to rasporedimo, to i nije baš nešto strašno, bar se meni čini. Tako da mi uvijek nađemo slobodnog vremena. Može da nas posjeti bilo ko u bilo koje vreme, možemo i da odemo u goste, ja recimo često idemo u Tursku. Eto sad da kažem, na selo možda i nije normalno, ali mi idemo na more, mislim godinama, ako znam do sebe. Sad kako odrasla porodica, idemo u dvije grupe, da kažem, dvije etape. Prije bi to bilo malo drugačije. Ali vi mnogo i radite, sve. Pa, Boga mi radi, sve se stekli radom, svojim radom. Hvala Bogu, Allah je dao, eto, te osnovne potrepštine, sve što nam treba, mašina, što treba, mehanizacija, imamo sve, hvala Bogu. Pokušavamo sebi da olakšavamo život. Mi smo navikli ovde, eto šta znam, ako ima nešto bolje, bolje, ali nama nije loše. A vi ste primer kako porodica treba da živi i radi na selu. Vi ste zaista primer za mnogi. Pa, vidite kako u današnje vrijeme, ja sam ubeđen da bez sela zdrave porodice nema. Ja sam cijel moj život do sadašnji sve ulagao baš odavde i mislio sam da će moja porodica samo da je za njima ovdje život. Međutim, situacija takva da ne mogu da kažem da svoju porodicu i ne treba to ja da cijenim, da jeste radna, da je to jedna veoma uigrana ekipa, da svako ima svoj dio posla. Ali ne znam, mislim da sistem nije dobar u državi, da treba stvarno da se poradi. Da mora da se menja na bolje. Pa svakako. Mi trenutno radimo dobro, hvala Bogu, ne mogu da kažem. Puno je štala ovaca. Mi smo proizveli oko 2 tone sira, recimo. To je najmanji problem da to plasiram. Sir, 7 eura, to ide baš, ima 3 mjesta ga nemam. Za mušterije. Imate svoje tržište? Sve su mušterije kući, ja to nikad nemam problem s tim. Ja isto i pčelarim. Ove godine, hvala Bogu, na ovu najlošiju godinu, dao je Bog, pa je bilo medlike sa šume meda, tako da je lijepo i meda bilo. Tako to kompenziramo. I jagnjad su sad malo dobila cenu, stvarno dosta bilo jako loše. Trenutno su 2,5, 2,6 jagnjad, znači pretendencija do 3 eura. Ali ja sam i na ove 2 godine, kad je bilo za vrijeme korone, kad je baš bilo loše, mi smo to radili, Boga mi ženu pošena, ja i sin konemo na peće, tako da smo sve finalizovani. Uspevali smo da to na najbolji način. Znači, sve što se proizvede u vašoj porodici, to se i prodao. Posebno za vrijeme korone, ja sam jagnjad mahom pečenje prodavao. Dobro ste se snašli u tome. Pa super je bilo. Dade Bog, kako smo se mi prepali bili od korone, sve mrtvo, sve stade, ono još bolje je bilo nego normalne godine. Uvijek kad nešto radiš, Bog ti pomogne, još bolje bude. A kažete vašem sinu i koji se tamo da mogu da prođu, da mi ne smetamo, da ovce ne čekaju na svoju hranu. Slobodno. Pa dobro, sad ste malo, da kažemo, nekom špicu posla došli, malo da kasni zbog vremenske nepologe. Mi smo pitali, svi su kazali za vas. Zaista, ja sam raspoložen i noću da me prebuti, ja sam raspoložen, voleo mi svojim. Doprinuo sam da pomognem da sela naša da žive. Mene stvarno to budi. Vi ste primjer da se vidi, da se čuje. Ja ne mogu da kažem da mi... Ali, eto, mi imamo kuću u radu dole. Ja kao planiram da idemo, to mene kao u čošku glavi. U posesti, ali bolje ovde. Da neće morat. I koliko je ovaca trenutno ovde u štali? Pa imamo 210 brava matične ovce. To je sad zimi što držimo. A ljeti bude i do 500, do kurbana. Vidite kako jedno ste došli sad do nas. Neko na pazarište ili u pazar ne može da veruje, evo sad, ko je 22. decembar. Neko ne može u pazar da zamisli da je ovako vreme ovde. I to je prešter, ovo je visina planine. Zaledilo se svi strane. Danas bilo minus 15. Mislim, to je još uvijek normalno, ko zna, do 25 sve je normalno. Kad počne 30 da prelazi tu, već neki alarmi se fale. Ali vi ste navikli. Pa šta ćemo? Mi za bolje ne znamo. Zdravi ljudi, dobri, pošteni, radni. Boga mi, namuče narod. Namuče mi. Ali znate to da poštujete. Pa eto, hvala Bogu. Dobro je, šta znam, mislim, ta omladina što se prazimela je još uvijek važi za jedno od jačih sela.
na ove situacije, ali nije to ni blizu što je bilo. Ali ovo što ima da se sačuva, ja to mislim, je glavni cilj. Ja mislim da bi država trebala da da akcenat na ovo što postoji, a vrati nekog na selo koje je otišao, ja sam mogu skeptičan za to. Zafere, hvala vam od srca, divni ste, zaista imate i divnu porodicu, to moram da kažem našim gledacima. Hvala vama, evo, učemo kući malo da se bolje poznamo. Da se malo ugrejemo, da popijemo čaj. Da provajte dušu.